Obezbeđenje u Belu kuću unelo poklone koje je poslala bivša učesnica zadruge Stanija Dobrojević. Ona je u veliku kutu sa balonima i njenim proizvodima poslala Dalili Draković, ali i Viktoriji Mitrović. Podsetimo, Viki i Marko Osmoći su pre par dana uplovili u ljubavni odnos koji su jutros ozvaničili. Ovaj Stanijin gest očigledno govori da ona podržava tu vezu i da je uz njih.